Ali se prvo dole na šalteru i idu kod svog izabranog lekara kad imaju neku tegobu, jel tako? Znači, nekad kažu konkretno, ne znam, čini mi se da imam visok pritisak, nešto me boli glava, a nekad kažu samo nije mi dobro. Doktor opšte prakse gleda šta će sa tim pacijentom da uradi. Izmeri mu pritisak, pošalje ga u laboratoriju i onda kaže, vi ste za doktora internistu, za doktora Vitomirova. Kao prvo, ja bih objasnio interne bolesti, to je suviše stran naziv. To su u stvari unutarnje bolesti, odnosi se najviše znači na organe koji se nalaze u našem telu, bolesti srca, bolesti sistema za varenje, bolesti jetre, pankreas, slezina, želudac, 12-palačno crevo, bubrežni kanalići, mokraćna vešika i izvodni kanal iz mokraćne vešike. Trom je ugrušak koji nastaje u krvnom sudu, koji može lokalno, znači tu na mestu svog nastanka da pravi probleme, ali njegovi delovi mogu da se odvoje i da odu u druge organe i da naprave različite probleme, naročito neishranjenosti, znači prvenstveno možda bude infarkt mozga, možda bude infarkt pluća, može da bude infarkt i svih drugih organa, pa i creva. Pravilna ishrana znači 3 glavna obroka dnevno, ujutru nikako gladan ne krenuti od kuće, bar pola šolje mleka, neki zalogajčić, neko može i kompletan doručak da obavi, oko 10-11 sati je neophodna užina, ručak obavezno da bude kuvano jelo, kao što se ovde, hvala Bogu, svugde dobro kuva, samo treba jesti ono što mama spremi. Znači, to je obavezno povrće, obavezno meso, naravno supice i ne zaboraviti salatu. Kakvih najviše pacijenta ima obolelih? Ovde najviše ima obolelih, nažalost, kao u celoj Srbiji, od bolesti srca i krvnih sudova, onda od dijabeta. Zašto? Zašto? Baš zbog ishrane. Mislim, dobro pitanje. I pošto je tema ishrana, sve to proističe iz ishrane. Znači, u svakom uzrastu je potrebno ubaciti kao prvo omega kiseline, koje samo postoje u ribama, kao u dubokih mora, mislim. Sve ribe morske sadrže. Što kažem, šarana treba jesti. Donosimo jedno omega 3 na čas raznog starešinstva, pa svako da proba, bar. Pa znate kako je, kod nas, mislim da proba, neki će biti razočarani. Kod nas se prave takve. Napravimo salatu, pa onda tako malo. Takve su omega 3 kod nas da se osjeća miris ribe. Kome smeta, ne može da pije svaki preparat omega 3. Međutim, u svetu postoje tako dobro urađeni preparati da vi ne možete da osetite uopšte ukus omega 3. Može jedno merenje pritiska, možete god hoćete samo recite. I šta ste hteli još da vidite? Vidjaj srce, kako se... Pa ste EKG da vidite kako se radi. Ja sam ušao. Ti si radio. Ko nije radio? Ko hoće da proba? Kome nije rađeno? Oni sportisti ili lekar? Hoće neko? U ordinaciju, tamo su aparati. A princip rada je znači da se mere električni potencijali između 3 susedne elektrode. Znači, ovaj trogo, samo se menjaju polovi, znači sa različitih strana se slika srca. Ovim aparatom se znači snimaju male struje koje nastaju u samom srcu i koje se šire kroz srčani mišić i daju mu tempo rada, odnosno daju mu i redosled rada, predkomora pa komora, a i aktivaciju određenih njegovih delova. Prvo ide znači 1, 2, 3. I to imamo 3 standardna odvoda. A posle ćete videti ovo što je iznad grudnog koša, to su prekordijalni, znači presrčani odvodi, koji mere struju iznad određenih delova srca. I sad, na osnovu ove krive linije mogu mnoge bolesti da se otkriju na srcu, od običnog povećanja, uvećanja srca, do nedostatka određenih
srčanih zalizaka, pa sve do najgore situacije, a to je infarkt miokarda. Prvi put kad se ide kod doktora meri se pritisak na obe ruke, a zatim kod sledećih poseta, ako nema razlike, možemo da se obavljamo. Znači, ovo je najbezbolniji, najbezazleniji, a ovo je jedan od najtačnijih aparata koji će uskoro biti izbačen iz upotrebe, a to su živini aparati. Da se znači postavlja na ablakticu, mora da lepo nalegne, ali ne mnogo da se zategne. Ovo je pumpica kojom povećavamo pritisak u aparatu, a time indirektno vršimo, odnosno i direktno vršimo pritisak na samu nadlakticu, znači nadlakticu jedne zamišljene vrednosti, otprilike nam je to oko 150-160 mm živinog stuba. I onda postepeno popuštamo. Pritisak tvoj je 110 sa 70, što je za tvoj uzrast idealno.